prvo radio. Kako izgledala prva noć, ono kad se probudiš ujutru pa vidiš da se nisi probudio? E da, ćeli. To je, bilo je malo paranoje, da, bilo je paranoje, znaš, umeo sam ono u početku da se budim noću, razumeš, i da tripujem da sam dalje u zatvoru, ponovno, nisi tipoš pa vidiš da nisi, razumeš, znaš, imao sam dosta je ostalo posljedica, znaš, i dan danas na neki način, razumeš. Jer jednostavno te stvari, ne kažu džabe, ono, znaš, niko ne izađe iz zatvora isti, razumeš? Na neki način, nekako izađe totalno ono, a ne, na mene je ostalo to posledice te neke, otko znam, nemam pojma. Ali, okej, posle par meseci sam se, ono, mi naviku. Ali bilo je ludilo, da. Bilo je bugova u glavi i bilo je svašta nešto. I kreće posle koliko kreće običan život, odnosno trka za time da obezbediš osnovne asistencije? Da, onda kreće, da, to je bilo baš teško. Teško je bilo kad, znaš kako, bez posla si, okej, tu su drugari, sve to stoji, ono, ali, znate, ono, već pošto 3 godine života, razumeš ništa, ono, stavio si u mestu, izgubio si, u stvari, 3 godine života. Šta da radiš dalje, šta ćeš, znaš, ono, jebi ga, obeležen si, vrat. Sa koliko godina si ušao u zatvor? 33. I 31, izašao 34, tako nešto, ne mogu nija više da povežem. Tako nešto. 31, već tu 34 sam izašao, 33, i po 34. Tako nešto. I onda, kažem ti, kada sam kako to što da radim, da zaradim, znaš, da krenem nešto da radim, da ovo, da ono, ali, znaš, opet gledaš što da radiš, sve su dobre mizerne pare, male pare, razumeš, pogotovo i ovoj državi gde šta god da radiš, ti nije dovoljno. Pogotovo ti nije dovoljno kad si imao sve, vrati, ni za što nisi mario, razumeš. Ono, to taj osjećaj, ono, ne, vrovata. I onda krenem staću vamo namo, iznajmio ja stan, pomogu mi tu drugari. Iznajmio sam stan, bio isto u Mirjevu. I ono, veruj mi da jedno vreme, ono, bukvalo nisam ni izlazio iz kuće, znaš. Malo sam, znaš, ono, volao da neko da blejem kući, da tu drugari da mi budu i to je to. Nisam izlazio, nisam ludovo, nisam ništa, znaš. I nije prošlo par meseci, zaposlim se ponovo kod ovog drugara, što sam se zaposlio pre zatvora, ono, što malo nešto radio. Zaposlim se kao glavni menadžer u Square 5-u, na Trgu Republike, bukvalno. Zgrada Inex. Zaposlim se kao glavni menadžer. I bilo mi je ful, ono, krenuo normalan život, ono, našu devojku, počeo da živim s njom, znači, bilo mi je ful, imao sam i super platu tu. Sve je krenuo dobro. I, brate, to je trajalo godinu dana, malo više, i korona, brate. Ono, mrtva korona. I šta prvo zatvore, razumeš, ono, klubove i te stvari, kafiće, vamo namo, i opet ostane bez posla. I, kažem ti, imalo je tu perioda kad sam ja razmišljao,